Priprema zimnice često nije pesma, ali ako smo ljubitelji domaćih proizvoda, ništa drugo nam ne preostaje nego da se uhvatimo u koštac sa njom. Kada je kuvanje paradajza u pitanju, ima tu dosta posla. Potrebno je da se odvoji jedan ceo dan u zavisnosti od toga koliko se pravi. Na kraju se preraste u zadovoljstvo, a pravi primjer za obavljanje ovog posla je porodica Cvijeć iz Stare Pazove. Mi se bavimo odseđenjem i kuvanjem paradajza više godina. Sad je 7-8 godina, ali mi smo to radili ručno sve na tradicionalni način. Sad smo se malo osavremenili, kupili smo mašinu za ceđenje, tako da smo malo olakšali sebi. I ta mašina nam sad dosta pomaže. To radimo već 3 godine sa mašinom, a ranijih godina smo radili sve ručno. Paradajz kad se donese sa njive, on se prvo pere, pa se onda seče. Ako ima neki koji je kvaran, onda se ubacuje u mašinu, cedi se i posle ide na kuvanje. Bitna je sorta. Najbolje je dve sorte kad se pomešaju paradajza. To je ovaj paradajz šljivar. On je pun mesa, nema puno vode u njemu. Evo, pogledajte. I ovaj jabučak, on se stavlja zato što on je malo vodeniji i da se mašina ne guši. Tajna kuvanja domaćeg soka od paradajza potiče od davnina, ali prema rečima Sanje Cvijeć, važno je uložiti puno ljubavi i truda i onda je uspeh zagarantovan. Prethodnih godina smo mi to, što je suprug rekao, na tradicionalan način kuvali u orani. Ove godine smo se malo modernizovali, kupili smo kazan, pa je sada nama znatno olakšan taj deo posla. A što se tiče recepta, svaka domaćica ima neki svoj recept. Bitno vam je da je paradajz svež, samleven ili isceđen, kako ko priprema, da ne stavljate vodu, znači čist paradajz, kuva se nekih 2 sata. Soli po ukusu, neko dodaje začine, origano, peršunov list, to je sad sve stvar ukusa, neko dodaje ljutu papriku, prave ljuti. Znači to je sad, zavisi od domaćinstva do domaćinstva kako ko voli. Kod ove porodice može se kupiti i sveže ceđen, ali i skuvan sok od paradajza. Cena sveže ceđenog je 110, dok je skuvanog 200 dinara po litri.